What's his name? Мариан. Мариан. Хочешь меня полюбить? Rekla mi je mater da si došla jutro suše suri kući. Kakvi je to način, Marijana? Ista su Krci. Tako mu je cijela familija bila. Prava si ona Petkovička. Šta treba ti samo reci i mi ćemo uskočiti. Možda ga uzeti kući i mijatnu pelenu isto meni. Molim? Šta pitaš ono?